I nemoj ništa da mi govoriš, prepoznaću što god da pomisliš. Večeras samo nemoj da mene voliš. Preboleću što god da učiniš, učinit ću ti sve što poželiš. Večeras samo nemoj da me ostaviš. Od koga si se ti to sakrila? U meni čitav svet se rasipa. Od kada tebe volim. Che gli mi ha fatto in mene mare paljak? A te vrati je gotovo si. Da li šta može da se sakrije po licu kad se svetlost polije? Od kada tebe volim, vreme ne I nemoj ništa da mi govoriš, prepoznaću što god da pomisliš. Večeras samo nemoj da mene voliš. Preboleću što god da učiniš, učinit ću ti sve što poželiš. Večeras samo nemoj da me ostaviš. Od koga si se ti to sakrila? U meni čitav svet se rasipa. Od kada tebe volim, pamet ne slušaj. Da li išta može da se sakrije po licu kad se svetlost polije?